vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. O, moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Hoću tortu, a možete početi da spremate. Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Boko? O ne, je li spava? Hej, ustaj. O, šta je bilo, Chloe? O, tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. O, kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana.
I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. A baka najbolje kuva. A moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negdje lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte, obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. A ja ništa ne razumem, ali pokušat ću. A gdje je moja korpa sa voćem? A dakle, treba iseći ananas, a bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štapić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao, jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallowom. Super. Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju. Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završio. Da li je to sve za šta ste sposobni? Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Posljednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon, brate, izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj. Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se. Njam, njam, njam.
Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Ha, cool! Oho, to je fontana? Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O, da! To je prelepo! Oduševljena sam! Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila! Rado ću ih pojesti! O, da! Prelepo! Oduševljena sam! Dakle, pobedila je baka! Čestitam! O, hvala, draga. Srećan rođendan. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi? O, ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće. Hajde. O, sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sofiji. Ona obožava marshmallow, a on baš liči na belance. Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. A jao, Deni, jaja se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jajučiniju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumance u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sofi će biti oduševljena. O, stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Jao, šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sofi, probaj brže i izaberi pobednika. O, tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Fuj, odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa, to je stvarno dobro. Wow, a ovo je slatko jaje. Neverovatno. O, tu su i pucketave bombone. Cool. A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool. A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Oho, crna je moja omiljena boja. A torta je moja omiljena hrana. Kako je to lepo. Oho. Wow. Jo, vidi, sad smo i mi obojene. Ja sam roza. To mi je omiljena boja.
Ali to nije sve. Izgleda da nas čeka nešto mnogo dobro. Ukrašavat ćemo torte različitim slatkišima. Ja imam crni korneti sa sladoledom, čokoladu i Doritos. Sve ovo obožavam. Pogledajte kako čokolada liči na zubi dinosaurusa. To je baš moćno. Da, lepota. Odlično mi ide, ali to još nije kraj. Sad ću uzeti Doritos. Ukrasit ću sa njim tortu sa strana. Tako će izgledati brutalno. O, da, divno. Ne mogu da odolim, moram probati. To je... Jao, to je jako ljuto. Joj. To je bilo jako smešno. Da si vidjela svoje lice? Dobro, vreme je da ja ukrasim svoj deo torte. Ja imam žvaku Huba Bubu, kuglice i jedno roze od roze čokolade. Mislim da će kuglice odlično izgledati ovdje. O, da, lepota. Ali nešto nedostaje? Tačno. Huba Bubu mogu staviti sa strana. Izgledat će odlično ovdje. Da, jesam rekla. To je prelepo. Ne, uopšte nije. Ok, sad su na redu korneti sa sladoledom. I oni su ljuti, dakle savršeno će se uklopiti u dizajn moje torte. Ovo nije torta, već neko čudovište. Šta? Vidjet ćemo koje čudovište ovdje. O, to je dobra ideja. Jao, Hana, sad imaš rog na čelu. Što? Pa to je cool. Ja imam roze jednoroge i sada baš liči na njih. Ovo? Šta je ovo? Izgleda da je vreme da ukrasimo sljedeći sloj. Ja sam dobila Oreo kolači i slatke lobanje. O, da, to je sve baš u mom stilu. Dakle, lobanje ću zalepiti sa strana. O, ispada baš lepo. O, ne mogu da odolim. Moram probati jedno od njih. Izgleda divno. I ukus je baš dobar. O, oduševljena sam. Hana, hoćeš da probaš jednu lobanju? Neka, hvala. Plašim se lobanja. Sad ću i ja staviti nešto sa strana, ali nešto slatko. Naprimjer, ove slatke jagodice. O, da, izgledaju sjajno na moje roze torti. Uj, to je gadno. Dakle, sad su na redu Oreo kolači. Okrugli su i plitki, dakle, mogu ih staviti ovdje. A jedan kolač ću pokloniti Hani. Eto ti, izvoli. Neka, hvala. Previše su mračni. A roze makaronci su mnogo bolji. Sa njima će torta izgledati još bolje. O, to je preslatko. Ovo je torta iz mojih snova. Nije loše, ali moje strane izgleda mnogo bolje. Nije tačno. O, i još slatkiša. Šta će biti ovaj put? Ovog puta sam i ja dobila mnogo čokolade. Dobro, hajde da ukrasimo posljednji sloj nekako originalno. Predlažem da uradimo to zajedno. Šta misliš? Slažem se. Na donjem sloju ćemo napraviti tablu za šah. To će biti jako slatko. O, da, divno. Wow, pogledaj šta je ispalo. Ovo je pravo kulinarsko remek delo. Svaka nam čast. Dakle, pošto je torta spremna, možemo je pojesti. Hajde da probamo šta smo napravili. Ovo je jako ukusno. Posebno mi se sviđa kombinacija torte i žvake. Mogu čak i balon naduvati. Nancy, pogledaj. Hajde, probaj sad ti. Šta? Zar je stvarno toliko ukusno? Dobro, jedva čekam da probam. O, da, bila si u pravu. To je zaista predivno. Divno. Mnogo mi se sviđa.
Ekstra! Hana, probaj moj deo. To je zaista predobro. Jel da? Dobro, sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Ideja sa ovim čokoladicama je bila super. Svaka čast. Da, priznajem, ovo je dobro. Nancy, hoćeš sad da probaš moju tortu? Naravno. Jedva čekam. Prvo ću probati ovu kuglu. Baš je lepa. Iskreno nisam očekivala. O da, i torta je divna. Jao, ne mogu više da čekam. Moram probati drugi sloj. Sigurna sam da je najlepši. Probat ću jagodu i jednoroga. O da, roze čokolade je najlepše na svetu. O da, oduševljena sam. Hana već jede drugi sloj. Znači ja mogu. Imam ovdje kornete i lobanje. Mislim da će to biti odlična kombinacija. Sad ću da probam. O da, znala sam. To je jako ukusno. Misliš li isto što ja? Nećemo se zaustavljati. Poješćemo apsolutno sve. O, blago nama. Da, slažem se. Hajde da pojedemo svaku mrvicu. Jo, kako sam preživela bez ove torte. To je najlepše što sam ikad probala. Nemam reči. Da, slažem se, drugarice. Ne razumem koji ludak je izmislio dijete. Nikad ne bih mogla da odbijem takvu tortu. Prelepa je. Da, ne mogu da se zaustavim. Ni ja isto. To je jako slatko i jako ukusno. O, da. Sad sam se najela. Ne mogu više. Ni ja. Zapratite naš kanal da ne propustite nove izazove. Dalje će biti još ukusnije. Ostanite sa nama.